Što se tiče bivših država, naravno... Naravno da mi kažem da mi je žao što imamo neki igrače koji su zbog povrede nisu mogli da se, jako su vredno trenirali, se priključe ekipi. Ovo je najbolje što ima srpska košarka danas i mislim da treba svi da podržimo i ove momke i stručni štab u tome da u Litvaniji urade najviše što mogu da urade. Naravno da mi uvijek očekujemo najviše. Ja ću iskreno biti zadovoljan ako se oni budu borili za grb Srbije, način kako su oni to do sada radili i mislim da je to najveći zadatak koji oni imaju. Kao savez uspeli smo da isplatimo sve premije za prethodna takmičenja, iako ću ponoviti još jednom, nikad niko ni od ovih momaka, ni od stručnog štaba nije postavio pitanje zašto to kasni, kad će, kako će i tako dalje, a to smo radili zbog toga da sada imamo slobodno polje da dajemo nove nagrade, nadam se za neku od medalja koju ćemo osvojiti u Litvaniji. Bilo bi bez veze da obećavamo nove nagrade, a nismo isplatili ni stare, mada to u Srbiji nije tako sporna stvar. Nadam se da su i stručni štab i igrači zadovoljni uslovima koje smo kao Košarkaški savez uspeli da obezbedimo. Zahvaljujem se svim sponzorima i donatorima koji su odvojili sredstva i omogućili da savez i ova reprezentacija funkcionišu. Siguran sam da će cela javnost, cela Srbija biti uz njih. Košarka je naš najtrofejniji sport, od nje uvek najviše očekujemo. Ja verujem u njih i siguran sam da cela Srbija veruje. Da im poželim da se niko ne povredi, da se hrabro bore za svoj grb i svoju reprezentaciju i svoju državu i da nas obraduju kao što to učinili mnogo puta do sada. Hvala. Što se tiče očekivanja naših na prvenstvo Evrope, ovo jeste jedna najznačajnija godina, samim tim što je ona kvalifikaciona. Ova generacija košarkaša je postavila jedan cilj da se kvalifikujemo i da igramo na olimpijadi i taj cilj ni u kom slučaju nije promenjen. Mislim da je bilo jedno pitanje, pa je to izašlo kao neko moje, a nikakav to, mislim da je bio Tegelti, ako da se ne varam, jel? Da li su slučajno naši takmičarski ciljevi obzirom na povrede i ostalo promenjeni? Ne, oni se uopšte ne menjaju i ja sam siguran da će ovi naši košarkaši, kao sam rekao prvi put kada je bilo nekih možda sumnji obzirom na njihovu mladost i sve ostalo, da će oni da pokažu način na koji se igra za nacionalni, za srpski dres i da će oni to da pokažu i da dokažu. Što se tiče objektivne situacije, da, tačno je da smo imali dosta povreda i da možda u odnosu na prethodne godine mi nemamo adekvatan broj razigranih igrača na nivou kako se očekuje to da bude prvenstvo Evrope. Moguće da je tome doprinela i sama situacija, što je sigurno jedan deo pritiska, neizvesnost kojih će to 12 igrača da bude. Ja sam to igračima saopštio na jednom kraćem sastanku pre nekih 15 minuta, jer smo danas imali, na današnji dan smo imali jednu trening utakmicu sa Hemofarmom, tako da sama selekcija, ono se tiče selekcije, mislim da su ovde, kad se tiče igrači, ispunjeni svi uslovi. Na prvo mesto to je sigurno trebalo da se vodi računa o trenutnoj formi, zdravlju i povredama igrača, se tiče same hemije tima, tako da što se tiče tog osnovnog principa, tu se uopšte za jedno takmičenje koje je izuzetno naporno, koje traje nekih 17 dana, i u tih 17 dana treba da se odigra 11 utakmica, sigurno da je neophodno da ta naša skakačka, centarska 5-4 linija da ima 5 igrača, tako da tu to što smo imali tu se nije postavljalo pitanje. Što se tiče ostaloga, trebalo je da otpadnu 2 igrača, gledajući samu strukturu tima
na prvom mestu što se tiče skoka i o potrebe skoka, s druge strane što se tiče naših protivnika, kakve su to kompozicije, kakva je to hemija timova. Na prvom mestu, ako već gledamo Italijane na prvoj utakmici, ako oni na poziciji više 3 nego 4 imaju NBA igrača koji jako napredovao Galinarija, onda smo se opredelili, recimo u slučaju, hoću malo da ne da širim i da dajem neku širu informaciju, ako smo Nemanju Bjelicu posle ozbiljne povrede pozvali da bi se uključio u program reprezentacije pred ovakvo takmičenje, čak su lekari davali minimum šansi da on može da se izbori za svoje mesto, obzirom da će tek posle pregleda 1. avgusta da se odluči da li može da počne da radi sa loptom ili ne. On je, zahvaljujući svom talentu i dobrom radu i pre svega strukturi, protiv što na poziciji 3, recimo i kod Italijana Galinari, to je i Žalabal, recimo kod Francuza, dobri skakači, to je Jan Bencing, jako talentovan, mladi nemački evropski igrač, tako da sam odlučio da se zahvalim na izuzetno dobrom radu Urošu Tripkoviću i Draganu Milosavljeviću. Tako da sada ne čitam spisak igrača koji su, obzirom da je to bilo 14 igrača, to će biti igrači koji će prekosutra ujutru da putuju jatovim čarterom i nekako smo pod jednim određenim pritiskom, jer imamo eventualno možda neki problema, nadam se da ćemo i tu moći nešto da izreagujemo što se tiče same organizacije i zadnja 2 pripremna dana u samoj Šiauli u Litvaniji pred početak prvenstva Evrope, i smatram da će tim ono što nam je potrebno, a to je da odigramo već, da se igramo od utakmice do utakmice, da pred samu utakmicu sa Italijanima da budemo spremni. Pre svega dobar dan svima. Kao što vi svi već znate, privodimo kraju ovaj poslednji ciklus u Beogradu. Mislim da smo odradili maksimalno celokupne pripreme i mislim da ćemo sve da uradimo da budemo 100% spremni za prvu utakmicu sa Italijom, koja po meni i po razmišljanju nas igrača i stručnog štaba veoma bitna, ali možda ne i odlučujuća. Biće dosta teško evropsko prvenstvo, možda i najteže u poslednjih nekoliko godina. Svi znamo da ima dosta NBA igrača, dosta igrača koje nije igralo proteklih godina. Naša grupa po meni je možda za nijansu i najteža, ali ja mogu da obećam u svoje ime i u ime mojih saigrača da ćemo mi igrati 100% i da ćemo dati sve od sebe da ostvarimo naš cilj, a to je plasman na olimpijske igre. Opet kažem, ta prva utakmica neće biti najznačajnija, ali mi smo sve uradili da budemo spremni 100% i eto, mislim da je ekipa dobro spremna, da nema nekih većih povreda i svi željno iščekujemo početak.